Emisija Legende sporta na radio televiziji Stara Pazova ovoga puta biće posvećena još jednom bivšem fudbalskom asu bivše Jugoslavije, nekadašnjem fudbaleru Novosadske Vojvodine i Beogradskog Partizana, danas poznatom i priznatom fudbalskom stručnjaku Slobodanu Pavkoviću. Gospodine Pavkoviću, dobrodošli u našu emisiju i najpre na početku da vam zahvalim što ste nas primili u vaš topli dom i što ste prihvatili naš poziv da budete gost emisije Legende sporta. Obično naša emisija počinje pričom o tome kada, gde i kako ste počeli da se bavite sportom, u ovom slučaju vi fudbalom. Dobrodošli. Pre svega, drago mi je da smo zajedno. Početci igranja fudbala su vezani za Novi Sad. Vezani su za Sajmište. Novosađanima sigurno svima dobro poznat prostor i teren. Kad kažem Sajmište, tamo je svojevremeno Stevan Sekereš organizovao, kako se to kaže, one probne utakmice da bi selektirao igrače za pionire Vojvodine. Ja sam na jednoj od tih utakmica bio izabran i tada sam počeo da treniram u pionirima Vojvodine. Ako se dobro sećam, to je bila, ja mislim, 1969. ili 1970. godina. S tim što to je jedan deo bavljenja fudbala. Drugi deo bavljenja fudbala u Novom Sadu je igra ono 5-5 na terenima kojih u Novom Sadu bilo puno. Ja mislim da sam na velikoj većini tih terena igrao fudbal sa mojim drugovima i to je u stvari bio najlepši deo u tom periodu da igramo na te rukometne golove i da uživamo u igri. Šta vas opredelilo za fudbal? Je li bilo pokušaja bavljenja i nekim drugim sportom u to vreme? Baš prošle nedelje smo gledali Moku Slavnića koji je gostovao kod Ivana Ivanovića i rekao da se bavio sa 11 sportova. Moka je nešto stariji od mene, ali ja mislim da su to generacije koje su jednostavno živele na isti način. Ja sam igrao rukomet za svoju školu, osnovnu. Igrao sam košarku za svoju gimnaziju. Voleo sam da igram stoni tenis. Nešto sam malo igrao i tenis. Tako da bavili smo se sa više sportova i baš mislim da to je i doprinelo boljem, ajde kažem, razumevanju fudbala kad se opredeliš za fudbal. Ali taj moment bavljenja sa, znači u mom slučaju, rukometom, pogotovo košarkom, je mnogo doprineo da se čak i razvije onako jedna bolja sportska ličnost. Kada ste počeli aktivnije da se bavite fudbalom i da trenirate u, pretpostavljam, pionirskoj ekipi Vojvodine, ko vam je tu bio prvi trener? Koga ste zatekli od igrača? Koja je to generacija pored vas koja je još stasavala u to vreme? Da. Ja sam inače bio komšija sa Mokušom. Mi smo stanovali zgrade do zgrade. I mi se družimo kroz fudbal i družili smo se dugi niz godina, čak i pre nego što smo počeli da igramo u pionirima Vojvodine. Treneri u pionirima Vojvodine su bili Stevan Sekereš i Petar Vučurević, onako divni psiholozi, divni ljudi koji su imali onako roditeljski odnos prema nama i to je jako pomagalo da mi razvijemo pre svega svoju sportsku ličnost. Što se tiče igrača koji su bili sa mnom, pa moja generacija su Đoka Vujkov, znači Cane Mokuš, Marko Perić je tada isto ulazio u prvi tim Vojvodine, Grujić je ulazio, tako da je to jedna, rekao bih, uspešna generacija iz koje je dosta igrača posle ušlo u prvi tim. Vi ste dosta brzo napredovali, čak ste skrenuli u tom uzrastu i pažnju selektora, bili ste člani reprezentativnih selekcija, a tada u toj bivšoj Jugoslaviji u to vreme nije bilo lako izboriti se i u tom uzrastu za reprezentativni dres. Prva reprezentacija za koju sam igrao bila omladinska reprezentacija Jugoslavije. Rekao bih da je rezultat te omladinske reprezentacije prošao prilično nezapaženo. Godine 1974. mi igramo završnicu evropskog prvenstva u Švedskoj, osvajamo drugo mesto. U to vreme, opet kažem, osvojiti drugo mesto u Evropi prosto je bilo nešto što je onako svakidašnje, da ne kažem obično.
gde vidimo danas kako se na sasvim drugi način vrednuju ti rezultati. Tako da upravo zbog atmosfere koja je tada vladala, to je prošlo dosta nezapaženo. S tim što sledeći korak koji se ja napravio je igranje za mladu reprezentaciju, gde sam u nekim utakmicama bio čak i kapiten, nije moglo da prođe nezapaženo jer 1978. godine smo bili prvaci Evrope. Ja nisam igrao finalne utakmice protiv Istočne Nemačke, ali znači u tom periodu od 74. do 78. naše reprezentacije, znači omladinska, mlada reprezentacija su bile na jako visokom nivou. Igrali smo jako dobar fudbal i istovremeno osvajali znači vice šampiona 74. a 78. smo bili prvaci Evrope. Možda je to ostalo malo nezapaženo i zbog toga što smo te 74. godine naša A reprezentacija posle 12 godina igrala na svetskom prvenstvu u Saveznoj Republici Nemačkoj, pa je nekako u toj euforiji bilo sve podređeno tom putovanju u Nemačku. Da, da. Tako je, jako se dobro sećam toga. Pre svega sećam se jako dobro dve utakmice, dakle one u Grčkoj kada je Karasi dao gol u posljednju minutu, Majstorisi protiv Španije kada je Katalinski dao gol i sigurno da je prosto nacija bila u velikoj euforiji zbog tog uspeha i načina na koji smo otišli na svetsko prvenstvo. Istovremeno to omladinsko prvenstvo i svetsko prvenstvo je igrano u malom razmaku, tako da moguće da i zbog toga to prošlo nezapaženo. Inače, na tom evropskom prvenstvu, u mojoj generaciji igrao je Đoka Vujkov sa mnom. Mi smo dugo igrali zajedno. Kasnije poznatih igrača, Aranđel Todorović je bio kapitan te reprezentacije koji je već igrao za prvi tim Partizana. Janjanin je igrao tada sa nama, Šestić je bio, Krančar. Tako da bilo je zaista ono što kažu umetnika i u toj reprezentaciji. Ko je bio golman sad kad se već podsjećam? Golman je bio Vlak iz Dinama. Ta 1974. godina, pored uspeha sa omladinskom reprezentacijom, donela vam je i prekretnicu kad je u pitanju dalje bavljenje fudbalom. Postali ste profesionalac u pravom smislu te reči. U Vojvodini se desio jedan, da kažem, fudbalski zaokret kad je u pitanju ekipa. Gojko Zec je otišao u Rijeku da bude trener, a na kormilo kluba dolazi jedno veliko i proslavljeno ime fudbala tadašnje Jugoslavije, Todor Veselinović, koji dolazi iz inostranstva, ako se ne varam iz Kolumbije ili tako nešto, i preuzima jednu mladu, ali dovoljno ambicioznu ekipu s kojom ostvaruje jako dobre rezultate. Vi ste ušli u tu ekipu. Evo, malo pre nego što smo krenuli ovaj zvanični deo naše priče, podsjetili smo se te ekipe i tog vašeg debija pred fudbalskom javnošću tadašnje Jugoslavije, jer je tadašnja televizija direktno prenosila taj meč i čuvena utakmica sa Hajdukom, koji je tada od 11 igrača imao 9 reprezentativaca, ali su u Novom Sadu poraženi sa 2-0. Da, samo da dodam nešto. Vi ste rekli da je Gojko Zec otišao u Rijeku. Mislim da ima nešto važnije što se dogodilo u tom trenutku vezano za Vojvodinu. Vojadin Bošković je otišao iz Vojvodine. Tako da, U Den Haag. Tako da to je mnogo bitnije jer Gojko Zec je samo bio trener kod Vojadina Boškova. Vojadin Bošković je kao tehnički direktor u stvari odlučivao o mnogo čemu i bio, mislim, veliko ime, velike legende kluba. Tako da je taj moment bitan, s tim što sam ja već tada ulazio u prvi tim. Odigrao sam, ja sam svoju prvu utakmicu za prvi tim odigrao 73. godine u stvari u Zenici. Ušao sam drugo poluvreme protiv Čelika, tako da već i za to vreme dok je Vujadin Bošković još bio tamo, ja sam ulazio u prvi tim. 73. četvrta sezona je bila zaista neuspešna. Ja mislim da smo mi izborili opstanak u ligi, možda čak u posljednjoj utakmici igrajući nerešeno protiv Zagreba u Novom Sadu. Zagreb koji je imao izvanrednu ekipu sa Markulin, Čopar, Močivo, Rukljaš, Smolek, zaista izvanredna ekipa. Tako je. Onda je došao Toza sa, kako bih rekao, sa svojom veličinom, sa svojim fudbalskim talentom, sa svojim šarmom i uneo nešto sasvim drugo u ono što je do tada postojalo. Imao je hrabrosti da stavi i Vujkova i Mokuša i mene koji smo bili zaista klinci. Imao je
hrabrosti, možda mogu čak da kažem i znanja, da stavi Peru Nikezića na klupu, pošto u onome što je on želao, jednostavno nije se uklapao način na koji je Pera igrao. I mada je Pera isto legenda Vojvodine. I onda dolazi ta sezona 74-75, kad smo bili drugi, kad smo igrali jako dopadljiv fudbal. On nam je dozvoljavao improvizaciju, hrabrio nas da sami donosimo odluke, da ispoljavamo svoju individualnost i opet kažem, svojim šarmom, veličinom i fudbalskim znanjem učinio da se napravi jedna sasvim nova priča i da Vojvodina te sezone bude zaista hit. Ta utakmica sa Hajdukom i ajde, sad ste rekli da nije baš debitantska bila, ali da. Na neki način bila je utakmica koja je, pored kompletnog sastava Vojvodine, promovisala i vas jer ste proglašeni za najboljeg igrača na tom meču. Da. To je prosto kao san, pogotovo za jednog mladića iz Novog Sada, koji sve vreme sanja da jednom zaigra na stadionu Vojvodine, dobiti takvu šansu, odigrati tu utakmicu, pobediti 2-0, dati gol, da sam dao drugi gol na toj utakmici, to mi i danas liči na jako lep san. Ostala je priča, vi ćete sad reći da li je tačna, ali tada su novine ovako malo drugačije pisale, da vam je sve vreme trener Veselinović sa klupe govorio da se igrate fudbala, ne da igrate fudbal, već da se igrate fudbala i da se zabavljate u onom smislu da je to u službi ekipe, ali da vam je u stvari dao potpunu slobodu na terenu. Jeste. To je bio deo njegove strategije, deo njegovog viđenja fudbala, nešto što je jako pomagalo meni da dobijem samopouzdanje. Znači, ako mi trener sa klupe kaže da probam da gurnem kroz noge nekom od igrača što je ponekad i, ajde kažemo, podcenjivanje protivnika, ali istovremeno to daje veliko samopouzdanje i zahvaljujući tom samopouzdanju i podršci onda odigraš možda čak i bolje nego što možeš. Možda bi bilo lepo sad kad pričamo sa vama da pomenemo, vi ste apostrofirali vašu generaciju i vaše drugare, Đorđa Vujkova, Šandora Mokuša, ali bili su tu i još neki drugi igrači, tada vrlo poznati i provereni prvoligaški fudbaleri u tadašnjoj Jugoslaviji. Recimo, na golu je stajao jedan Ratko Svilar, golman koji je branio i u reprezentaciji i mnogo toga postigao u svojoj karijeri. Ratko Svilar je tu sezonu odbranio fantastično. I ja uvek govorim da je to najbolje odbranjena sezona koju sam ja video u svom životu. Tako da jedan od bitnijih faktora, možda najbitniji faktor u osvajanju vice šampionata je bio to što je on branio prosto neverovatno. S tim što istovremeno imali smo mi veliki potencijal. Imali smo Novoselca koji je bio, u to vreme se igralo sa liberom koji je bio jedan od najtalentovanijih libera u Jugoslaviji. Iako je Nikezić bio na klupi, on je odigrao dosta utakmica, znači veličina za sebe. Zvonko Ivizić koji je izvanredan bio, Lerinc, Trifunović koji je igrao izvanredno tog defanzivnog veznog. Tako da bio je to skup jako dobrih pojedinaca. Jer ono što, samo da kažem, pošto se dugo bavim trenerskim poslom, a bio sam i tehnički direktor, ono što ja stalno govorim i što sam pokušavao da učim svoje trenere, da bi se napravio veliki tim, vrhunski tim, potrebno je imati vrhunske pojedince. Jer od prosečnih pojedinaca, znači prosečnih individualnih kvaliteta, uvek ćeš imati samo prosečan tim, možda i manje toga. Znači, za nešto vrhunsko potrebni su vrhunski pojedinci koji kad se skupe zajedno, ako naprave pravu komunikaciju i razumevanje, onda će napraviti vrhunski tim. Tako da, kad pričamo o tome, znači ipak je to bio skup vrhunskih pojedinaca koje su svoje individualne kvalitete skupili zajedno u jedan tim i ostvarili taj uspeh. I imali ste trenera koji je imao takvu fudbalsku filozofiju da se igra napadački otvoreno, da se igra za gol više od protivnika i da se uživa u fudbalskoj igri. Tako je. To je u stvari dalo
lepotu svemu tome. Normalna stvar da su njegove ideje bile najbitnije za ostvarivanje svega toga. Nosili ste broj 10, tada nositi broj 10 nije bila mala stvar. Obično ko nosi desetku, tretiraju ga kao najboljeg igrača i kao nekog ko eto, je fudbaler koji svojim kvalitetima je iznad svih ostalih u timu. Da, pa dobro, pre svega bio sam levonog, da ne kažem levak, pošto se taj izraz koristi u neke druge svrhe. Dakle, bio sam levonoga, ta desetka, to se tada zvala leva polutka u tom sistemu 4-3-3, pošto sad tada svi igrali 4-3-3, tako da mi nekako i po tome pripalo da igram to mesto, a i po utakmicama koje sam igrao za Podmladak Vojvodine, za omladinsku reprezentaciju Jugoslavije, znači, ajde da kažem, isticao sam se talentom, s tim što hoću da kažem, to sam ja već spomenuo nekoliko puta, mora se pravi razlike između velikog talenta i velikog igrača. Veliki talent je početak puta. Znači, imaš nešto što ti je Bog dao i sada kreneš na put da bi stigao do tog nivoa velikog igrača. Ja sam na tom putu negde zastao, ne znam ni sada tačno gde, ali nisam uspeo da ostvarim to da od velikog talenta dođem do velikog igrača. Ako sam igrao i za omladinsku reprezentaciju, i za mladu reprezentaciju, dve nezvanične za reprezentaciju, ali kad vratim film unazad, trebalo je nešto više i sa moje strane i sa strane drugih da bi se stiglo do tog nivoa velikog, velikog igrača. Kad kažem to, mislim u svetskim razmerama. Jeste voljeli da trenirate? Ja sam voleo da igram, ja sam voleo sport. Znači, ja sam iz te generacije koja je svaki dan igrala. Da li smo igrali fudbal, košarku, rukomet, bilo što, ali mi smo svaki dan igrali. Tako da za nas da nešto radiš svaki dan, to nije problem. Problem može da bude ako taj trening koji ti obavljaš ne ide u pravcu u kom bi ti želeo da ide. Ali nisam ja nikad imao problema sa tim da ne želim da treniram ili da izbegavam treninge. Ja sam pre svega voleo fudbal, mislim volim ga i sada, a kad voliš fudbal onda ti trening ne pada teško. Ta sezona je ostala nezaboravna. Naravno, ne može potisnuti onu 66. i 89. kada je Vojvodina osvojila titulu, pa ni prošlu godinu kada je konačno osvojen i kup Srbije. Ono što su navijači Vojvodine dugo čekali, ali igra koju ste pružali i pažnju koju ste plenili svuda gde se pojavite, tada su stadioni bili puni i nisu se lako bodovi osvajali ni u Tuzli, ni u Banja Luci, ni u Zagrebu, Sarajevu, Zenici, Skoplju, Ljubljani i tako dalje, Nišu. Ostala je nekako najviše zabeležena utakmica u Splitu i lekcija koju ste očitali Četi Tomislava Ivića, koji je već tada išao nekom uzlaznom linijom svog trenerskog posla sa tom sjajnom generacijom Hajduka, Šurjakom, Mužinićem, Buljanom i tako dalje. Vi ste ih tamo, u pravom smislu te reči, u fudbalskom žargonu pregazili sa 4-1. Da. Pa opet iza svega toga stoji Toza Veselinović, stoji njegova ličnost, njegov pristup fudbal utakmicama, jer prepun samopouzdanja, on je pre tu utakmicu stalno govorio da idemo da im damo tri komade. To je kao ono, nije podcenjivački, ali ipak nešto što bodri ekipu. Tako da smo mi otišli na tu utakmicu sa tim razmišljanjem. Dakle, idemo tamo da pobedimo. To nije ništa neobično, to je nešto što mi radimo iz utakmice u utakmicu. Tako da, opet, stvaranje te atmosfere, normalna stvar dobre pripreme i opet dobar igrački kadar je učinio neću da kažem da napravimo nešto neverovatno, ali zaista bilo veliko iznenađenje da ih tamo dobijemo 4-1. Šta je nedostajalo da osvojite titul? Dobro, teško je to reći. Mi kad smo ulazili u tu sezonu, pre svega naš cilj uopšte nije bio, odnosno niko nije govorio o tome idemo sad da osvojimo prvenstvo Jugoslavije, pošto kao što sam rekao, prethodnu sezonu Vojvodina jedva ostala u ligi. Tako da išli smo sa tim da igramo što bolji fudbal, da pokušamo da uradimo ono što je najbolje možda
to što smo radili u tom trenutku bio naš domet. Možda jednostavno prvak je bio bolji od nas i to je tako u sportu. Iako te dve utakmice nije pokazao na terenu. Pa. Naredne dve sezone, koliko je još Todor Veselinović bio na klupi, niste uspeli da ponovite. Ekipa je već malo pala i ti rezultati nisu bili na novu nivou te prve sezone kada vas je on preuzeo. Ono što je bilo najteže, ono što je bio najveći udarac je to da se ekipa osula. Jer od tog napada, znači Lerinc, Ivezić, recimo Vučković, ja ili Činar, istovremeno Nikezić i Vučeković, Adžić takođe. Iz te ekipe odjednom Adžić odlazi u inostranstvo, Peran Nikezić odlazi u vojsku, Zvonković odlazi u vojsku, Lerinc odlazi u vojsku, mislim da čak i Vučeković, tako da su mi odjednom došli u situaciju da nemamo napad od one petorke, pošto smo imali dva krila, polutku i centar fora, od celog tima ostao sam samo ja. Tako da sledeće sezone ekipa se osula. Mislim da klub prosto nije bio spreman na tako nešto. Nije reagovao blagovremeno u smislu da za te igrače, za veličinu tih igrača pokuša da dovede igrače koji su jednostavno na istom nivou kao što su oni. Došlo je dosta mladih igrača koji su popunili ta mesta, ali nisu uspeli da odgovore zahtevima i nisu uspeli da igraju na nivou tih igrača koji su odjednom nestali. I posle toga zaista je bilo jako teško igrati na istom nivou kao što smo igrali prethodnih sezona. Ali stadion je uvijek bio pun, navijači su vas bukvalno obožavali. Da. Pa opet kažem, ja mislim da iza svega toga Toza Veselinović, njegovo viđenje fudbala, njegovo viđenje možda života. Mislim, sada kad je prošlo puno vremena i kad ja već radim jako dugo kao trener, u svakom takmičenju postoje dva dela. Znači, jedan deo je rezultat koji je uvek bitan, čak i kod dece, ja to kažem. Drugi deo je taj nivo predstave. I često treneri ne vode računa o tome kakav je nivo predstave, odnosno na koji način dolaze do rezultata, nego jednostavno rezultat je bitan i ništa drugo. U toj situaciji i u filozofiji Toze Veselinovića to nikad nije bilo tako. Rezultat nikad nije bio jedino bitan, nego je nivo predstave bio jako važan. I ja mislim da je to jako važno. I ja mislim da je jako važno da publici koja dođe predstaviš nešto nesvakidašnje, predstaviš nešto lepo, daš im jedan lep osjećaj. Tako da taj moment vrednovanja nivoa predstave je bio jako bitan i normalna stvar jako bitan zato što je Toza bio i takav igrač i takav čovek i tako je doživljavao fudbal. I mislim da je to jako pozitivno i žao mi je što nije bilo ili što nema više trenera koji razmišljaju na taj način. Jer kad mi dođemo u situaciju da razmišljamo samo o rezultatu, znači da igramo možda neki jako defanzivan fudbal, da nas ne zanima da napravimo nešto spektakularno, onda taj fudbal može da postane nezanimljiv, može da postane obavljanje posla kao i neke bilo koje druge delatnosti. Tako da mislim da Tozina filozofija u svemu tome je presudna. A te 77. godine umjesto Todora Veselinovića dolazi također jedan vrstan trener koji je prilično zadužio Vojvodinu u osvajanjem one prve šampionske titule, čuveni ambasador Branko Stanković, koji je imao sasvim drugačije shvatanje fudbala, igranje na rezultat tvrdo, gdje je fizička sprema bila nekako u prvom planu. Kako ste tu sezonu odigrali? Čini mi se osvojili ste Srednjeevropski kup, ako se ne varam, ali nije to više bila ona igra, doduše nije bio ni taj tim, ali Vojvodina već tada nije bila u vrhu. Ima nekih stvari koje prosto ne mogu da kažem. Reći vam koliko mogu. O nekim stvarima ne želim da govorim. Pre svega, u toj situaciji kad Toza odlazi i dolazi neko nov, bilo ko da je došao tada, to je jako teška situacija.
jer imaš nekoga ko je napravio mnogo za fudbal u Novom Sadu, za lepotu fudbala i onda dolazi neko ko bi trebao to da nastavi, da opet da jedan novi kvalitet ekipi. Ajde da kažem, ne Branko Staković, nego svi mi zajedno to nismo uspeli da uradimo. Tu ima dosta detalja, opet kažem, neke stvari ne mogu da pričam. Ali jednostavno, posle Toze je jako teško bilo nastaviti voditi Vojvodinu i biti šarmantan, prepoznatljiv, jer opet sve to što se događalo te tri godine, opet je to Tozina ličnost, opet je to njegovo shvatanje igre, njegovo shvatanje života. Tako da kogod je došao posle toga, bio u jako teškoj situaciji. Ono zanimljivo pitanje sad kad ste rekli shvatanje života. Kako ste živjeli? Kakav je trener imao odnos prema vama? Znamo da tada i tada su bili karantini, pa profesionalizam možda ne na nivou kao danas, ali bili ste na neki način ograničeni. Koliko ste imali slobode kod jednog takvog stručnjaka i bivšeg fudbalera kao što je bio Toza? Pre svega, opet mislim da je to Tozina veličina. On je pokušao da razume igrača i pokušao da mu pomogne i pokušao da ga tretira kao ličnost, a ne kao roba. I to je bilo izuzetno pozitivno i jako lepo. I svima nama je to prijelo. Ali opet to iz njegovog razumevanja igre, razumevanja fudbala, on je bio svetska veličina. Kad je neko svetska veličina, onda on razume svaki detalj tog života. Tako da to je bilo jako pozitivno kod njega. I sad opet to je do fudbalera profesionalaca da ne zloupotrebljavaju tu dobrotu, ajde tako da kažem, i taj neki roditeljski odnos koji trener ima prema igraču, ali Toza je to sjajno radio. Vi ste bili sigurno najpopularniji uz Svilara i možda još neki igrači u toj ekipi, a taj deo popularnosti koji ste stekli kao fudbaler, dodatno ste stekli i bavljenje muzikom. Ja moram da kažem da sam ja onako jedan, kako bih rekao, tipičan primer novosadskog gimnazijalca početkom 70-ih godina. Dakle, ja sam išao u gimnaziju Svetozar Marković, živeo život kao što smo mi to kreirali. Nama nije bilo velike razlike između toga da se skupimo da igramo fudbal, posle toga da uveče da sviramo. Puno mojih drugova je znalo i da svira i volelo je sport. Tako da to je bila jedna simbioza koja je bila prosto prirodna za sve nas. Kad sam potpisao profesionalni ugovor i tako završio gimnaziju, ja sam jednostavno nastavio da živim tim životom, jer za mene je bilo prosto nemoguće da sad živim jednim sasvim drugim životom. Znači da to kako sam se družio sa mojim drugovima u gimnaziji, kako smo igrali koje kakve sportove i svirali zajedno, da sad treba da radim nešto drugo. Ja to jednostavno nisam mogao, nisam ni želao. Ja sam nastavio da se družim sa istim društvom. Ja sam nastavio da sviram sa njima. Za mene je to bio, mogu da kažem, možda i bitan deo života. I jednostavno bitno mi je bilo da nastavim tu priču novosadskog gimnazijalca i dalje. Dakle, možda i mogu da kažem, nisam bio spreman da se odvojim od toga i da počnem da živim jedan sasvim drugačiji život. Tako da, eto, živeo sam kako sam mislio da treba ili kako mi je odgovaralo u tom trenutku. Druženje sa Đorđem Balaševićem, njegovim bendom Rani Mraz. Da. Dobro, pre svega, Đoli, ja smo iz istog kraja. Mi smo iz bloka i to je to što kažem. Dakle, popodne igramo fudbal kod nas na betonu, onda posle toga donesemo gitare i sviramo na istom tom mestu. Tako da mi smo iz istog kraja, iz iste gimnazije i on išao u Svetozar Marković gimnaziju. Tako da jednostavno bili smo upućeni jedni na druge i već po mestu stanovanja i školama. Sem toga,
On je bio izuzetno, izuzetno zanimljiv i duhovit mladić, izuzetno talentovan, tako da to neko druženje nam je prijalo i eto, voljeli smo zajedno. 1978. godina opet je godina preloma u vašoj fudbalskoj karijeri. Kao mlad, talentovan, ali već dovoljno afirmisan fudbaler, ističe vam ugovor sa Vojvodinom. Velika četvorka bukvalno se otima za vas. Nekako činilo se da ste najbliži Crvenoj zvezdi i da ćete doći na Marakanu, ali put vas jeste doveo na Topčiderskog brda u Beogradu, ali na drugu stranu, u Humsku, u ekipu Partizana, koji je tada bio šampion države, koji vodi jedan isto sjajan stručnjak, Ante Biće Mladinić, ali Stanković dolazi u Crvenu zvezdu. Šta se desilo da niste došli na Marakanu, već ste produžili još malo desno u Humsku? Sigurno da postoji razlog zašto sam to uradio. Ja sam bio jako blizu zvezdi. Ne bih sad o tome. Hoću da kažem jedino da prelazak u vrhunski jugoslovenski klub u tom vremenu, da li to Partizan ili Crvena zvezda, nije ni mnogo bitno, je u stvari novi izazov i novo dokazivanje. Posle 6 mjeseci se pokazalo da ja to neću moći da ostvarim, bar u tom trenutku, jer sam imao jako ozbiljnu povredu mišića prednje lože, otišao na operaciju, imao pauzu od 6 mjeseci. Sad, to je taj moment kad dođeš u vrhunski klub. Neću kažem da Vojvodina to nije, ali nije na tom nivou, bar tada bila kao što su bili Partizan i Zvezda. Kad dođeš u vrhunski klub i ako nemaš odmah kontinuitet i ako dođe do neke pauze, jednostavno, veliki klub nema vremena te čeka. I u velikom klubu ima jako puno kvalitetnih igrača. I ako dođeš u tu situaciju, kao što sam ja došao, da zbog operacije pauziraš 6 mjeseci, to je, ajde kažem, veliki minus. I u velikom klubu odmah se pojave novi i bolji i onda teško je ostvariti ono što si želeo i što je klub želeo u tom trenutku. Da, pogotovo što je ta sezona za Partizan bila jedna izuzetno teška sezona, neverovatna borba za opstanak, bukvalno u posljednjem kolu spašavanje od ispadanja, promjene česte trenera, otišao je Mladinić, pa Miladinović, pa Matekalo, pa Vladica Kovačević i da ne nabrajem dalje. U svakom slučaju, jedna godina koja sigurno u Partizanu želi da se zaboravi i da se nikada ne ponovi, ali sljedeće godine su bile sve bolje i bolje, ali nikako vam nije išlo i da osvojite trofej sa Partizanom. Da. Pa, znate kako je, u to vreme imali smo služenje vojnog roka gdje ti otpadne možda godinu i pol dana, meni je 13 mjeseci. Znači, imamo i taj isto moment. Ja sam se vratio posle povrede, počeo da igram kod Miće Duvančića, kod Tome Kaloperovića, sam igrao polu sezonu pa sam otišao u vojsku. Došao je posle toga Miloš Milutinović i ja zarađujem novu povredu i opet dugo odsustvovanje sa terena. I te godine 82.-83. gdje sam jako malo igrao, pre svega polusezonu sam lečio ahilovu tetivu. Partizan je osvojio šampionsku titulu, ali sam ja možda imao 2 ili 3 nastupa, tako da prosto nisam učestvovao u svemu tome. I tog leta odlazite iz Partizana? Da. Odlazim na kratko u Zemun. Na 6 mjeseci, onda odlazim u Švedsku gdje sam počeo da radim kao trener i igrač. I od tada počinje, kako bih rekao, moj život uglavno po inostranstvu, jer posle Švedske odlazim za Kuvajt gdje sam proveo skoro 10 sezona, gdje sam, recimo, u Kuvajtu sam bio selektor reprezentacije u kvalifikacijama za svjetsko prvenstvo u Nemačkoj 2005. godine. Odlazim kasnije za Oman, za Egipat, a posljednjih 7 godina u Singapur, gdje sam bio tehnički direktor Fudbalske federacije. I eto sad, znači, od celog tog puta, znači, u Švedskoj, gdje sam kao igrač i trener mlađe kategorije,
1984. pa sada do te pozicije tehničkog direktora, prošao sam sve te nivoje trenerskog razvoja, je li tako? I evo, vratio sam se imajući skoro mjesec dana sa onako puno ambicije, veoma zreo, mogu da kažem, kao fudbalski trener. Tako da želim što pre da nastavim trenersku priču. Recimo, u Kuvajtu sam bio selektor reprezentacije u kvalifikacijama za svjetsko prvenstvo u Nemačkoj 2005. godine. Odlazim kasnije za Oman, za Egipat, a posljednjih 7 godina u Singapur, gdje sam bio tehnički direktor Fudbalske federacije. I eto sad, znači, od celog tog puta, znači u Švedskoj, gdje sam kao igrač i trener mlađih kategorija, 1984. pa sada do te pozicije tehničkog direktora, prošao sam sve te nivoje trenerskog razvoja, je li tako? I evo, vratio sam se imajući skoro mjesec dana sa onako puno ambicije, veoma zreo, mogu da kažem, kao fudbalski trener. Tako da želim što pre da nastavim trenersku priču. Otkud Švedska i otkud Degerfors ili Dagerfors, kako se da zove? Pa dobro, to je na poziv jednog prijatelja. Ja sam otišao tamo, pošto opet kažem, znači u Partizanu sam imao te dve povrede koje su me zaista sklonile sa terena na dug period i nisam jednostavno više bio na onom nivou na kom sam bio pre. Tako da u tom trenutku, eto, želeo sam da idem napolje. To je bila prva prilika koju sam ukazao, ja sam to prihvatio i dobro mi je bilo s te strane da sam počeo da radim kao trener, da sam počeo da pohađam trenerske kurseve u Švedskoj. Tako da sa te trenerske strane mislim da je to bio dobar potez. Kad ste odlučili da postanete trener? Pa eto, čim sam otišao u Švedsku, da ja sam bio istovremeno igrač i trener i tada sam počeo to da radim. Sada mogu da kažem da je to bila dobra odluka. Jer mislim da imam sposobnost da znanje prenosim drugima. Jako volim taj posao, posvećen sam i mogu da kažem da sam dosta toga uradio. Znači, imam tih 5 knjiga koje sam ili udžbenika koje sam uradio u Singapuru za vreme tog posla tehničkog direktora. Imam puno video analize, neke sam već počeo da pokazujem ovdje na televiziji, tako da ispunjava me taj trenerski posao. Radim ga na jedan moj poseban način, sa puno video analize, sa puno tih udžbenika, imam svoju metodologiju rada, tako da sve me to ispunjava i zadovoljan sam time. Jesu u Švedskoj stigli do prvog tima? Mislim, trenerski? Ne. Samo sam trenirao mlađe kategorije i 87. sam otišao za Kuvajt, gdje je bilo više para i onda tada sam počeo da radim samo kao trener. Da, Kuvajt, zemlja nafte i fudbala, zašto ne reći? Oni vole fudbal, koliko se da primetiti. Ko vas preporučio, kako ste stigli u Kuvajt, mada je dosta naših trenera tamo radilo i prenosilo svoje znanje u toj zemlji? Da, moj kum Ivančević je već tada bio u tom klubu. Kazma je veliki klub u Kuvajtu. Bio je trener golmana. Pozvao me da dođem da radim sa mlađim kategorijama. Ja sam tad bio mlad, 32 godine. Tako da prihvatio sam taj poziv. Lepo mi je bilo i da budem sa kumom zajedno. Bilo je još puno naših trenera tamo. Tako da sam se odlučio za Kuvajt i mislim da je bilo dobro sam postupio. Bilo dobrih i rezultata, trofeja? Bilo je. Osvojio sam kup, znači, pred invaziju Iraka. Osvojio sam kup sa Kazmom. Igrao sam sa Kazmom kasnije internacionalna takmičenja. Od 96. do 2000. godine bio sam 4 godine trener Kuvajt kluba. To je kao ovdje Partizan ili Crvena zvezda. Bio sam stalno u vrhu. Nikad šampion, ali stalno u vrhu. 2005. su mi dali da vodim reprezentaciju, tako da prošao sam taj jedan put od trenera mlađih kategorija do selektora reprezentacije, što je
Tako, uspeh za jednog trenera. Bili ste i u Omanu? U Omanu sam bio 2002. Osvojio sam kup. Ja sam i sad bio u Omanu, pošto kad sam se vratio iz Singapura, zvali su me neki moji bivši igrači koji su sada treneri u jednom klubu da im pomognem u kvalifikacijama za Ligu šampiona Azije. Ja sam onda posle nove godine otišao za Oman. Osvojio sam kup u Omanu, imaju dva kupa. Jedan je Mazda Professional Cup, taj sam kup osvojio. Pokušao da im pomognem da se kvalifikuju za Ligu šampiona, nismo uspjeli. I pošto nismo uspjeli u tome, ja sam donao odluku da se vratim ovde i da vidim kako ću dalje. Šta ja znam, ja moram da kažem da pretpostavljam svima nama koji smo sa ovog područja, iz ove sredine, svima nama jako važno se dokažemo u našoj sredini. I to je nešto možda i najlepše ako uspeš da u svojoj sredini napraviš neki veliki uspeh. Tako da ja sam spreman i za to. Sa svim iskustvom koje imam, spreman sam da se uključim u radu u Srbiji. A koliko ste bili u zemlji faraona i piramida? Kratko. Egipat je jako težak za rad. Ja sam bio odmah posle svjetskog prvenstva, sezona 2006-2007 u Aleksandriji. Proveo sam 6 mjeseci. teško je za rad. Teški su. Mentalitet je prosto nemoguće. U tom višegodišnjem ili bolje reći višedecenijskom odsustvu iz našeg fudbala ipak ste malo, ajde po znacima navoda da kažem, navratili ovde. Bili ste u Vojvodini i tehnički direktor. I ne, bio sam samo trener. Trener samo prvog tima. U jednom trenutku, ali vrlo kratko, brzo ste napustili. Bili ste u još nekim klubovima ovde kod nas. Jer vam u tom momentu nije odgovarao način rada ili šta uopšte, ili su te ponude iz inostranstva bile primamljivije pa su vas odvodile iz našeg fudbala? Dobro, ako govorim o našem fudbalu, ja sam bio prvo u Radničkom iz Niša 6 mjeseci, pa sam otišao u Vojvodinu. Ja sam preuzeo Vojvodinu posle 5 kola, kad je bila možda na 12. mjestu ili tako nešto. Čede Đinčević, je li? Ne, jedan drugi trener bio. Popeli smo se znatno, mislim da smo došli možda na 4. ili 5. poziciju, kvalifikovali smo se za finale kupa ili polufinale kupa. Jednostavno postoji situacija ili postoje trenuci kad ja, ne kažem za druge, ali ja ne mogu da pređem preko nekih stvari. Znači, mogu da radim na nekom mestu dok ne pređe neku granicu tolerancije koju ja imam, koja je možda niža nego kod drugih. Ja sam u Vojvodini dao otkaz, ja sam otišao iz Vojvodine kad uopšte nisam morao, kad nikome nije to ni padalo na pamet da ću da uradim. Međutim, neke stvari nisam mogao da podnesem. Iako sam napravio pomak u igri i rezultatski, ja više nisam želeo da ostanem i otišao sam iz Vojvodine. Znači, kad mi se neke stvari ne dopadaju, ne želim to da trpim. U jednom trenutku bili ste i u Fudbalskom savezu, selektor reprezentacije, igrači ispod 19 godina. To je jedna ovako danas generacija igrača koja je postigla nešto u fudbalu. Basta, Kahriman, još Janković, Perović, Milovanović. Da. Nije vam se posrećilo da odete na evropsko prvenstvo, da. Ali satisfakcija je verovatno to što su ti momci kasnije postigli dobra karijera. Pa ja sam preuzeo tu generaciju 8-4 koja je bila apsolutno zapuštena. Preuzeo sam ih možda 10 mjeseci pre kvalifikacija za evropsko prvenstvo. Generacija je bila talentovana. Dakle, spomenuli ste Kahrimana, tu je bio Basta, tu je bio Duško Tošić, normalna stvar Krasićko koji je već bio sa mnom u Vojvodini, Boško Janković, Purović, Mrđa. Talentovana reprezentacija, međutim, ne znam kako je sada, ali u to vreme, znači mi smo došli u tako lošu situaciju da pred drugi krug kvalifikacija 4 igrača budu povređena. Budu povređena zbog toga što imali su ono, što kaže Englezi, overload, imali su previše utakmica, previše takmiča, pošto dosta njih je već igralo za prvi tim. Tako da smo mi otišli na drugi krug kvalifikacija bez
Baste, Duška Tošića, Krasića i Ninkovića. Nine iz Čukaričkog, ja sam njega istuzao. Znači, ti ako odeš na drugi krug kvalifikacija, bez ova četiri igrača koji su starteri, mislim, a ružno zvuči, ali ti odlaziš sa drugim timom. Jer normalna stvar da su Basta i Duško Tošić bili dragoceni, Krasa u to vreme je bio odmah uz Boška Jankovića, Ninković je bio jako bitan igrač. Tako da smo otišli bez ta četiri igrača, igrali smo Austriju i prve utakmice dobili 5-0, Makedoniju i Kipar, onda izgubili od Austrije 2-0 i nismo se kvalifikovali. Sada veliki broj tih igrača je kasnije igrao za A reprezentaciju, to je jako, jako dobro. S tim što sam čuo trenutno te priče kod mlađe kategorije, da li je važniji rezultat ili je važnije da izbaciš igrače u prvi tim? Meni se taj način priče ne dopada. U toj priči ja mislim da ta dva dela ne postoje. Postoji samo jedan deo. Postoji samo rezultat koji je uvek bitan i ne možeš da kažeš pa nisam imao rezultat, ali su ne znam koliko igrača otišli u prvi tim. Ne. Rezultat je uvek jako bitan, ali ono što je najbitnije je način kako se dolazi do rezultata, a dobro, posle toga, kroz sve to izaći će talenti koji će zaigrati za reprezentaciju. Tako da priča ili za mene ne važi. Rezultat je uvek bitan, ali je najbitniji način na koji dolazi do rezultata. Kad to kažemo, opet iz mog iskustva, znači ja sam radio 7 godina kao tehnički direktor ti prvo moraš da napraviš filozofiju igre. Filozofija igre je uputstvo i put kojim treba ići. Ako to postoji, onda je sve mnogo lakše. Jer znači mi znamo put kojim idemo i kako idemo. I ono što se događa na terenu mi ćemo da procenjujemo u odnosu na to što smo napravili. Ako mi nemamo, ne znam da li imamo, možda imamo. Ako mi nemamo filozofiju igre i ako mi ne znamo put kojim idemo i ono gde treba da stignemo, onda je to sve jedna improvizacija, onda je to sve jedno lutanje. Dakle, filozofija igre mora da je broj jedan. Od ispod 14 godina do A reprezentacije, ovo su elementi koji su zastupljeni u našoj igri. Ovo je bitno za nas i onda ajmo da igramo. I svi igraju isto i onda kad dođu do A reprezentacije, onda je lako odigrati. A ne, mi sada imamo stalno situaciju da smo na početku. I mi stalno govorimo da smo na početku. Pa ne možeš biti stalno na početku. Kad ćeš da, mislim, to da kažemo mi sad počinjemo, to mi zvuči kao onaj, kako se kaže, excuse, na engleskom se kaže, kao nešto, kao neko izvinjenje ili šta znam, kao našli smo neku formulu. Pa ne možeš biti na početku 5 godina. Mislim, ovo je, počeli smo odavde, pa ajde sad idemo. A mi, i pre utakmice sa Portugalom, mi kažemo novi početak. Pa kako novi početak? Dokle više početak? A igrači koji su zajedno, oni su već zajedno dug period. Možda je to i zbog toga, ovo što kažem. Znači, mi ako imamo filozofiju igre, mi smo na početku kad deca počnu sa 14 godina se takmiče. A onda nema više početka, onda je kontinuitet. I samo napredujemo u toj igri koju smo zamislili. Bilo je još nekih ponuda iz Fudbalskog saveza da budete na određenim funkcijama. Niste se ili dogovorili ili tu vašu fudbalsku filozofiju nisu... Pa ne, nismo se dogovorili. Ne, nije uopšte bilo priča o tome. Ne, nismo se dogovorili. Nismo se dogovorili. Ja sam se vratio za Singapur tada. Nastavio sam na sjednom Singapuru. Ali sad sam se vratio ovde sa, ajde kažem, puno iskustva. Neću kažem sa puno znanja, da ne ispade da imam jako lepo mišljenje na sebi, ali sa puno iskustva, sa 5 urađenih udžbenika, sa jako mnogo video analiza, siguran sam da u ovom trenutku imam mnogo toga da ponudim ovoj sredini. Tih 7 godina u Singapuru, obično kažu kada se pomene Singapur i fudbal, da je to jedna ovako mala fudbalska zemlja. Mm. Kakve nosite uspomene odatle i utiske? Ta priča da li je sredina mala ili velika, to na kraju krajeva je delimično bitno. Najvažnija stvar kako taj koji ulazi u priču, kako on ulazi. Znači, ako ja dođem i u Manchester United, ali moj način rada nije profesionalan, onda ne vredi što sam ja tamo.
Ili ako uđem u Singapur koji je na niskom nivou, ali moj način rada je jako profesionalan, moja ambicija je jako velika, onda to može da bude jako korisno. Znači, ono što je bilo jako korisno je da sam ja kreirao tih 5 udžbenika, da sam kreirao 2 DVD-a, da sam imao konstantne treninge sa trenerima koji sam snimao, imao jako puno video materijala. I te mlađe kategorije su postigle neke značajne rezultate, pošto ono prve te, kako to zovu, omladinske olimpijske igre, Youth Olympic Games, su odigrane u Singapuru. Singapur je osvojio bronzanu medalju na tom prvom takmičenju, što je veliko iznenađenje. Pobedili su Crnu Goru u igri za 3. mesto. Da, neću da kažem, pobedili su. Tamo se organizuju veliki turniri svake godine. Dakle, naše reprezentacije do 16 godina su pobeđivale na tim turnirima timove poput Juventusa, Newcastla, Ajaxa. Tako da su to bili neki rezultati koji su prosto neverovatni. Sa te strane bilo je pomaka. Pomak je normalna stvar i ovo što sam ja napravio. Pomak je i to što sam napravio filozofiju igre, filozofiju treninga, pa znači svi mi koji smo radili tamo, mi znamo put, mi znamo šta hoćemo. Ja sam insistirao na tome. Tako da sa te strane je bilo zaista jako uspešno i za njih, a mogu reći i za mene, pošto sam došao do nekih novih i saznanja kroz teren. Uradio jako puno materijala, došao do boljeg razumevanja igre. Tako da, recimo, rekao sam vam, ja sam prošle godine uradio video analizu Nemačke svjetskog prvenstva, svih 7 utakmica. Na taj način kako ja radim analizu detalja, to je jedno 5 sati video materijala, što je pre svega jako korisno za mene. Dobio sam nova saznanja. Istovremeno i za svakoga kom je taj materijal dostupan. Ovih 5 udžbenika koje ste napisali dok ste bili u Singapuru, šta oni praktično sadrže i šta oni nude kada je fudbal u pitanju? Da. Najbolje početi od početka. Znači, ja sam počeo sa tim nekim, mogu da vam pokažem, to je taj prvi udžbenik koji je propraćen i sa DVD-em. Postoji nešto što ja zovem specifični fudbalski pokreti. Znači, dakle, kao i u svakoj delatnosti gdje je angažovana fizička delatnost, ti moraš da imaš nešto posebno. Ako govorimo o fudbalu, postoje neki posebni pokreti koji igrači moraju da savladaju da bi kasnije lakše obavljali to. Kao što u baletu imaju ne znam nija koliko tih koraka, tako i u fudbalu. Ja imam ovdje, to su basic moves, ja to tako zovem. Ja sam to prikazao na videu, ja demonstriram sve to i počinjem sa vežbama, ja kažem, kontrole lopte i tela ili ajde kažemo sa tehnikom. Tako da imam jako puno tih vežbi. Znači, moja prva knjiga je koncentracija na kontrolu lopte i tela, odnosno na tehniku. Pa onda imam sljedeće, znači da bi išao nekim redosledom, ja ih zovem jednostavne igre, to je od 1 na 1 do 3 na 3. Koje tek kad uđeš u to, vidiš da je to u stvari kompleksno. Da to nije jednostavno. Tako da, to je znači sljedeći korak koji je bitan da igrači savladaju. Dao sam ovdje igru 4 na 4 koja je bitna zbog, na engleskom se kaže task and function, zbog zadataka i funkcija. Jer 4 na 4 je prvi sistem koji mi imamo 1, 2, 1 i onda za svaku od tih pozicija dajem zadatke u ovome. Dao sam ovdje igru 7 na 7 gdje sam objasnio principe igre i opet imam video sa mojim vežbama. Imam 10 vežbi koje su prikazane ovdje, koje su nove. To je nešto novo. Na engleskom se kaže maltijski exercise. Teško mi je to da prevedem na srpski. Znači, ovdje sam prikazao principe igre i ovdje sam dao više od 100 vežbi. To je moja metodologija rada. To je onako baš jako kompleksno i tu sam stavio sve što sam do tada radio. Tako da, počevši od te prve knjige, znači do početka, do te metodologije rada gdje ima više od 100 vežbi, to je jedna onako ozbiljna fudbalska priča. Bavite se dosta analizom fudbalske igre. Danas, evo, rekli ste da ste uradili kompletnu analizu Nemačke koja je svjetski prvak prošle godine bila u Brazilu. Ostaće upamćena ona njihova utakmica protiv Brazila, ono prvo poluvreme. Da. Analizirali ste i javno skoro utakmicu naše reprezentacije u Lisabonu protiv Portugalije. Šta je fudbal danas? Fudbal ne danas, nego fudbal je bio, jeste i bit će igra.
Fudbal je uvek igra. Fudbal je uvek nešto, ajde kažemo, igra koja u sebi ima taj deo umetnosti. I kad kažem da ima u sebi deo umetnosti, ja ću da navedem nekoliko umetnika iz mog vremena koji su jako značajni za fudbal. Dakle, Pižon Petrović ili Moca Vukotić ili Zvonko Ivezić ili Jurica Jerković, to su ljudi koji kreiraju nešto novo na fudbalskoj utakmici, daju nešto zanimljivo i lepo i zbog toga ljudi dolaze na stadion. Mislim, normalna stvar da fudbal ide napred, ajde da kažem, nauke sve više u fudbalu. Fizička sprema se diže na novi nivo, taktika napreduje. Normalna stvar da fudbal mora stalno da ide napred, ali mislim da nikad ne treba zaboraviti da je fudbal igra, da je fudbal zabava, da fudbal mora da se sviđa publici, da se igra za publiku, jer pre svega fudbal je počeo tako što u Engleskoj, ja mislim da je to bilo još pre Prvog svjetskog rata, neki ogroman broj ljudi je počeo dolaziti da gleda utakmice. Stotine hiljada su već tada počeli dolaziti zbog toga što im se dopadalo to što se odigravalo na terenu. Dakle, opet nivo predstave, to što smo govorili kod Toze, što je za njega bilo jako bitno, nivo predstave će uvijek biti jako važan. I znači, kad govorimo o nivo predstave, možda zbog toga Barcelona stalno ima pun stadion, jer imaju Mesija i još par umetnika koji jednostavno svojim načinom igre privlače publiku i daju im jedno zadovoljstvo načinom igre. Šta je pokazala utakmica u Lisabonu, Portugalija, Srbija, iz vašeg ugla analize, što mi, da kažemo, obični gledalci verovatno nismo videli? Dobro, ja sam za TV emisiju, odnosno usmerio sam ka tome, napravio 5 pozitivnih, 5 negativnih detalja sa te utakmice. Kad govorimo o tim negativnim, znači prvo, pred prvi gol mi imamo tu promjenu posjeda lopte koji nam je veliki problem, gde igrači ne igraju kvalitetnu odbranu i mislim da nam je generalno problem u odbrani, odnosno u principima odbrane. Mislim da to nije na visokom nivou. Sad da ne ulazimo mnogo u tu priču šta su principi odbrane, znači pritisak na loptu, gustina, igrači iza lopte. To nam je problem. Ali istovremeno ja sam uradio 5 pozitivnih tih sekvenci gde vidimo potencijal našeg tima. Gde vidimo, znači, Tadić kako pravi šanse, također kako završava, gde vidimo Kolarov kako lako probija po levom boku, gde vidimo onaj izvanredni udarac Rače Petrovića, vidimo nekoliko kombinacija. Tako da ono što je za mene bitno u svemu tome, da postoji potencijal, ali postoji potencijal, to je tek mogućnost da se nešto uradi. E sad, šta ćemo mi uraditi od toga, to je druga priča. Jer bilo bi loše kad bi mi došli u situaciju da mi nemamo potencijal. Onda ne možeš ništa da uradiš. Pošto ga mi imamo, sad je na ljudima koji to vode da od tog potencijala naprave rezultat. A mi to imamo. E sada, puno stvari je potrebno uraditi da se sve to skocka i da se izvede na pravi put. Ali opet kažem, radio sam pozitivne i negativne i postoji pozitivno, i postoji potencijal, i postoji mogućnost. E sad je na ljudima koji to vode da to pretvore u rezultat. Posle utakmice u Lisabonu, uglavnom u štampi sportskoj najviše, provlačila se ta priča da nemamo takozvanog playmakera ili desetku u reprezentaciji, da od vremena Dragana Stojkovića nemamo takvog tipa igrača. I to mi liči onako na priču nemamo, a u stvari mi smo trebali da ga stvorimo. Obično mislim na trenere, jer treneri su vršili tu analizu i iznosili neka svoja mišljenja. Ne znam da li ste to ispratili. Vi kad ste igrali, bili ste ta desetka, namjerno sam vas pitao zbog toga. Bilo je puno tih desetki tada i danas imamo igrača koji nose broj 10, ali i tada su desetke bile nešto drugo. Da. Zašto mi to danas nemamo? Da. Eto, ja sam vam spomenuo, odnosno čak i ovde u ovim knjigama, znači kad sam vam pokazao prvu knjigu gde radimo kontrolu lopte i tela, samo da vam pokažem te slike koje sam, ja sam ovo demonstrirao, znači kad pravim te bazične pokrete, a to imam i na videu. Znači mi ako krenemo od tog uzrasta, to je
Ja sam došavši u Singapur rekao da sa 8 godina mora se pravi ozbiljna selekcija igrača. Znači, mi ako selektiramo igrače od 8 godina, ili čak Evropa radi od 6, i ako krenemo da ih usmeravamo ovim pravcem, sigurno ćemo imati puno, ajde kažemo desetke, imat ćemo puno kreativnih pojedinaca. Zašto mi nemamo? To pitanje mora da bude postavljeno Fudbalskom savezu, u fudbalskoj školi, trenerima. Šta je to što je učinilo da takvih igrača više nema? Rekao sam vam o filozofiji igre. Znači, imamo li mi filozofiju igre? Imamo li mi elemente koje pratimo? Pa onda ako pratimo sve te elemente, ako pratimo nešto ovako, onda će da izađu pravi talentovani igrači ili mi to nemamo? Dakle, odgovornost pre svega je na trenerima. Fudbalski savez, normalna stvar, zajedno sa klubovima, jer oni su ti koji prave. Ne možemo reći da talenta u Srbiji više nema, to bi bilo apsolutno pogrešno. Talent u Srbiji ima, bilo je i bit će. E sada jedino da taj talent pretvaramo u kvalitetan proizvod, da ih pretvaramo u prave igrače, a to je trenerski proces koji mora da bude na visokom nivou. To je kako ja vidim sada u ovih mjesec dana kad sam došao. Uskoro ću imati bolju sliku toga šta se događa, pa ću moći da dam i bolji odgovor. Ali u principu to je pitanje rada, pitanje selekcije, pitanje filozofije igre, ništa više od toga. Ima li možda u svemu tome i propusta da sa tom decom rade treneri, početnici? Ili znamo da su nekada, recimo, jedan Florian Matekalo je vrlo malo bio trener prvog tima. Uglavnom je radio sa mlađim selekcijama u Partizanu i bio taj čovek koji je, ajde kažemo, odlučivao da li neko može da bude talenat ili ne i usmeravao i trenere. Na kraju krajeva, da li neko može da bude trener mlađih selekcija u Partizanu. Imali smo Ćeleta Vilotića, imali smo Aroka i Hirmana u Vojvodini, u Zvezdi je, evo, Toma Milićević opstao do penzionerskih dana. U svakom drugom klubu je bio takav, u Kobešćaku, u Dinamu, Jazbinšek ili tako već kako je bilo. Po onome što sam ja čuo za ovo kratko vreme, čuo sam i ranije, odnosno postavit ću vam pitanje, vi to možda bolje znate. Kako su nagrađeni ti treneri mlađih kategorija? Mogu li oni u ovoj situaciji potpuno se posvetiti svome radu ili ne? Možemo mi da pričamo sada koje kakve fudbalske priče, ali iza svega toga stoji egzistencija. Ako trener nije dovoljno nagrađen, ako on ima taj problem da obezbedi neku osnovnu egzistenciju u svojoj porodici, ne možete vi očekivati od njega bilo šta. Trener mora da je vrlo miran, da bi mogao da odradi svoj posao na način kako to treba. Ako on nije, a po onome što sam ja čuo za ovo kratko vreme, nisu. Dakle, ne možemo stvar postaviti tako prosto i jednostavno da kažemo da treneri ne obavljaju svoj deo posla. Ako oni i ne obavljaju svoj deo posla, ajde da vidimo zašto. Pa onda ćemo naći odgovor na mnoga druga pitanja. Znači, u jednom sređenom sistemu, kao što imaju mnoge zemlje Evrope, u jednom sređenom sistemu lako je raditi, gde taj trener ima svoje mesto, gde taj trener ima svoju nagradu i mogućnost da odradi sve ono što zna. Ako trener to nema, ako sam sistem nije sređen, pa neće on moći da uradi mnogo štošta, jer nema svoj mir, nije na dve noge, u problemu je. Da, potpuno se slažem s vama, pogotovo toga nema u malim sredinama gde trener bukvalno živi od članarine koje ta deca plaćaju zato što treniraju fudbal. I onda im je mnogo važnije da imaju 30 dečaka koji će im platiti tu članarinu nego da imaju 15 pa da imaju manje novca, jer na neki način klubovi opet zbog finansijskih razloga nisu u mogućnosti da ih isprate na način kako bi to trebalo i kako je nekad. Imamo ulogu roditelja, verovatno, i menadžera koji se pojavljuju već sa kada dete napuni 10 ili 12 godina i oni tu
vide svoj interes i način kako će oni tu da se, ajde kažem, ugrade i da već tada ono stave šapu, malo rogobatno rečeno, ali je tako, na tog igrača. Pa, dobro, sve ovo što ste spomenuli, vi to znate bolje nego ja, to su sve stvari koje prvo moramo da rešimo. A posle toga će biti lako treneru da odradi svoj deo posla. Ja hoću da kažem da sam ja napravio ovih 5 udžbenika, ovih 2 DVD-a, zbog toga što sam bio u jednoj mirno sređenoj situaciji. I ja sam bio usmeren samo to, na to i ni na što drugo. E onda kad si u takvoj situaciji, onda je lako praviti, stvarati, raditi profesionalno, raditi ozbiljno. Ali ako nemaš tu sređenu situaciju, ako si u velikom problemu, a ovi problemi što ste rekli, to su zaista veliki, ali postoje ljudi koji bi trebalo da rade na tome i da pokušaju da srede tu situaciju, da bi treneri imali svoj mir i mogućnost da iskažu svoje sposobnosti i da razvijaju talente. Sada kad ste se vratili u Srbiju, koji vas posao više privlači? Da li taj rad sa mlađim generacijama ili bi prihvatili poziv da radite isključivo sa seniorskom ekipom? Ili je to stvar trenutka, ponude ili razgovora s ambicije kluba koji bi vas pozvao i slično? Da. Mene je uvek najviše zanimao seniorski fudbal, mada sam se bavio i ovim drugim zato što mi to bila priroda posla. Ali u principu uvek me najviše zanima seniorski fudbal i za nas koji smo dugo u fudbalu možemo da kažemo da najlepši deo našeg posla se odvija na terenu. Tako da biti na terenu dnevno, raditi s ekipom dnevno, to je ono što je najlepše u našem poslu i to je ono što te ispunjava. Dakle, to je prvo što bih ja radio, ako da Bog ovde, ako ne ovde, onda na nekom drugom mestu. Istovremeno, opet kažem, skupio sam jako puno materijala, knjiga, videoanaliza, tako da mogu da radim kao neko ko edukuje, ko obrazuje. To sam radio i ranije. Ja sam bio uključen u sve licence u Fudbalskom savezu. Tako da možda je to i dobra strana da imam nekoliko mogućnosti za nastavak posla, ali ipak najatraktivnije je raditi sa seniorima, najatraktivnije je biti svaki dan na terenu. Pročitao sam da vam je uzor u fudbalskoj karijeri bio Franjo Vladić. Jeste. Sećam se, to je bila utakmica reprezentacije Jugoslavije. Vujadin Boško je bio selektor. Igrali smo, ja mislim, na Wembleyu protiv Engleske. 1-1. I to je utakmica gdje je Vladić možda bio debitant ili tako nešto. Meni se način kako je on izgledao, kako je on igrao, toliko dopao da, eto, to mi je bio jedan od najvećih idola. A jako je bitno imati idola u mladosti. Odnosno, jako je lepo imati, postaviti cilj. Jer ti kad imaš idola koji je vrhunski, ti onda stremiš ka tome da dođeš do tog cilja. Tako da, Vladić jeste, jako sam ga voleo, bio sam jako srećan kad sam došao u situaciju da igram protiv njega. Bio sam na nekim turnejama reprezentacije Jugoslavije zajedno sa njim, tako da, eto, ostvario mi se san da igram sa svojim idolom i protiv svog idola. Polako ćemo ovaj razgovor privesti kraju iz prostog razloga što smo i mi ograničeni nekim vremenom, ali verujem da bi imali još mnogo toga da ispričamo. Ne mogu da vas ne pitamo, evo, mi sedimo ovde u Beogradu u vašem stanu i pričamo. Rođeni ste Novosađanin. Kako se Novosađanin osjeća u Beogradu? Dugo niste bili ovde, ali u svakom slučaju živite sada u Beogradu. Da. Dobro, ja sam se rodio u Novom Sadu, živeo 23 godine u Novom Sadu, formirao se jednim delom tamo, a onda krenuo na put. Ja sam trenutno u Beogradu, ali ja od 78. godine putujem svetom, tako da, znači, od Švedske, Kuvajta, Egipta, Omana, Singapura, evo sad sam ovde, tako da nekako došao sam do toga da mi je putovanje način života. Kad ti je putovanje način života, ti možeš da budeš spreman da se prilagodiš na svaku novu sredinu. Naravno da je mnogo lepoga u tome što sam doživao u Novom Sadu za te 23 godine.
Ali istovremeno ovde imam stan, kad se vraćam u Srbiju, uvek sam u Beogradu. Volim Beograd, s tim što mislim da tu ne bi trebalo biti isključiv. Znači, volim Beograd, ne volim nešto drugo. Znači, volim Beograd, volim i Novi Sad, volim i Singapur na neki način u kom sam bio dug period. Tako da, dobro mi je u Beogradu. Bilo bi mi dobro i u Novom Sadu sigurno, ali eto, mogu da kažem da volim Beograd, ali isto tako volim i Novi Sad. Tako da, nadam se da će mi dozvoliti da volim bar dva grada u svom životu. Jeste zadovoljni onim što ste postigli u fudbalskoj karijeri? Nismo se dotakli te priče, nikad niste bili A reprezentativac. Ja sam imao tu dilemu pripremajući se za ovu emisiju. Vi ste mi rekli da ste imali dva nastupa, ali nezvanična u A reprezentaciji. Da. Nisam zadovoljan. Odgovor je jako jednostavan. Pogotovo kad prođe vreme i kad se dugo baviš fudbalom i kad dođeš do određenih saznanja, tek onda vidiš šta je moglo da se uradi, kojim putem se moglo ići, a nije se išlo. Tako da, kad bih sada počinjao, mislim da bi uradio veliku stvar. Ali nisam ovu glavu imao pre 40 godina, tako da nisam ni uspeo da uradim ono što je moglo i što je trebalo. I pre nego što završimo ovaj naš razgovor za emisiju Legende sporta, nešto što bi želeli da kažete, a što ja nisam uspeo da vas pitam? Ono što bi želeo da kažem, meni u trenutku u stvari najvažnije da pokažem sve ono što sam napravio do sada. Ja sam pokazao delimično moje knjige, video analizu vam nisam pokazao, ali mislim da ću se baviti time u budućnosti. Već sam imao razgovore sa ljudima i sa RTS-a i sa Arene, tako da ću prikazivati taj moj način. Recimo, kad smo kod toga, hoću da kažem da je jako bitno da možda sam ja prvi koji se pojavljaju u medijima na taj način. I ono što sam ja uvek govorio, mislim da priča nije dovoljna. Sad nas dvoje da sednemo i pričamo o utakmici protiv Portugalije. I ako bih hteo da pričam sa vama o tome ozbiljno, ja bih onda uzeo moj laptop i pokazao vam tu detaljnu analizu, pa bi onda to što ja pričam imalo potvrdu, imalo neki viši smisao. Tako da za mene priča kao takva je zanimljiva u kafani i onda možemo i da se smemo i sve ostalo, ali ozbiljna fudbalska priča, pogotovo danas, mora da bude propraćena ozbiljnim materijalima. Ja na tome dugo radim. Tako sam sad počeo da se pojavljujem u medijima i to je to. Mislim, hvala što niste tražili od mene da vam odsviram neku pesmu, pošto tim se više ne bavim ozbiljno. Pa dobro, možda će biti prilike drugi put kad vas vidimo u Staroj Pazovi, jer pročitao sam da dosta pohvalno ste govorili i o sportskom centru koji je, evo, sticam okolnosti, mi dolazimo iz grada gde je on sagrađen i ja sam, eto, da se pohvalim malo pred vama, imao prilike da od livade kada je to bilo do današnjeg dana pratim sve šta se tamo bukvalno dešavalo i kako je i gradnja tekla i sve to. U svakom slučaju, gospodine Pavkoviću, hvala vam što ste odvojili vreme i bili gost emisije Legende sporta. Bilo je zadovoljstvo sa vama razgovarati. Želim vam dobro zdravlje, dug život, još mnogo dobrih rezultata trenerskih, ali hajde malo to znanje koje imate da prenesete na fudbalere i klubove u našoj zemlji. Ja sam za to. Ja sam za to. Nadam se da ćemo se dogovoriti. Poštovani slušalci i gledalci Radio Televizije Stara Pazova, bila je ovo emisija Legende sporta u kojoj nam je gost bio Slobodan Pavković, fudbalski trener, nekada poznati fudbaler Novosadske Vojvodine i beogradskog Partizana. Još jednom hvala.